je meni moje pran svekrve. Ja imam tamo mi... Je li vruće? Još šta je više. Još šta je dobro. I koliko sam sad treba peć? A pa vidit ćemo za 20 minuta. Miše, miše. Nakon 2 sata, kruh je gotov. Koliko je trebalo za ugoriti komin? Sat vremena. I onda još sat vremena? Peći ga. Uh-huh. Što sad s njim? Sad ga treba oladiti, poista, možemo i vruće. A možemo i vruća? Da. Tako su naše bake i naše mame pekle kruh. Da. Malo je onih koji više peku kruh na taj način. Je. Malo pa i nikako više. Vi ste posljednja među njima koja peče kruh. Je. Koliko je trebalo brašna za taj kruh? Pa 1,5 kg.